Krajem protekle sedmice na sastanku predstavnika iz Fubarskog saveza Vojvodine Ratko Borovnica je podneo neopozivu ostavku na funkciju predsjednika u Fubarskoj Vojvodini. Na nivou Fubarskog saveza Srbije pripremaju se promene zbog najnovijih dešavanja kako na klubskom, tako i na reprezentativnom nivou. Razlozi ostavke Ratka Borovnice nisu u potpunosti jasni stekao su utisak da su navljene promene u velikoj meri uticale na borovnicu da se povuče sa funkcije predsednika gde je bio sedam godina, što su predsjednici Futbolskog saveza Srbije prihvatili. Borovnica je za predsednika Futbolskog saveza Vojvodine imenoma na izbornoj skupštini koja je održana u julu 2008. godine u Subotici. Izborne aktivnosti o Futbolskoj Vojvodini su započele. Kao mogući kandidati za predsednika u javnosti se trenutno spomenju dva imena. To su Dragan Simović iz Subotičnog Spartaka i Predrag Đurović iz Sente. Jedan od mogućih kandidata je Marija Nrnić iz Bačke Palanke, ko će sve učestvovati na izborima u futbalskoj Vojvodini i kada će oni tačno biti organizovani u ovom trenutku se precizno ne zna. One ko bude izaban za predsjednika imaće puno posla pre svega na uzdravljenju futbala u pokajni Vojvodini i na nastavku izgradnje sportske infrastrukture u čitavoj pokrajini.